Šum korpa, logično, kao i sve devojke što su mu dale korpu. Jo, bože, baš sam zla. Dragi gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Lično sa. Danas sam vam spremio jednu pravu, pa mogu reći poslasticu. Aktuelna je, ja mislim, na svim društvenim mrežama, složit ćete se. Jedna jedina, ja mislim, neponovljiva, jedinstvena, uvek ono svoja, neću da dužim, Biljana Petrović, Biksi. Hvala na lepoj najavi. Jedna čemu, iskreno je skroz. Da. Drago mi je što sam s tobom ovde. Kako si? Odlično, ti? Mm-hmm. Mogu i da budem i bolje, malo alergija, ali dobro. A dobro, ja isto, nego da. Se foliram. Da. Ok, reci mi, si prema da budeš malo iskreno? Da. Sigurno? Uvek tražite samo iskrenost. Samo iskrenost, ništa više. Ja uvek malo slažem, ali ajde, potrudit ću se. Da, ajde. Ok, ako je slatka laž, može, pristajem se. Da. Može. Idemo. Da počnemo ovako, malo lagano. Hoću jednu foru, onako, brzinski. 10 jali, izaberi bukvalno osobu... Moja omiljena, može. Da. Izaberi osobu oko sebe koju god želiš i ocenije. Joj, pa ja bih tebe ocenila. Ajde, može. Pa, iskreno, baš si mi se nekako previše veselo obukao. I malo mi je vruće za to, ali ovako si fancy. Ja bih ti dala jednu desetku i za harizmu i sve. Da. To je ona slatka laž. Što sam laž. Da sad, da, slatka laž na početku. Moraš da budem fina da bi ti bio fin prema meni. Tako je, šalim se malo. Idemo lagano. Ime i prezime? Biljana Petrović. Datum rođenja? 27. maj 2001. Horoskop? Blizanac lav. Blizanac, ko bi rekao? Znači, očekivao sam zapravo. Što? Zapravo sam očekivao. Ali u svemu ostalom sam lav, pa možda mi preovlada taj lav. Okej. Okay. Ljubavni status? Neće da otkrivam. Dobro. Obije mi se o glavu. Da. Hobi? Hobi, šminkam. Tačnije, to mi više i nije hobi nego posao, ali eto, nek bude šminkanje. Omiljena boja? Omiljena boja, roze. Životni moto? Životni moto? Ja nisam razmišljala o tome, sad si me uhvatio. Kakve su ti misli, takav ti je život. Eto, nek bude to. Prva simpatija? Prva simpatija, Strahinje, jedan dečko iz vrtića, što je najjače, najjače. Ja sam njega i pre par godina srela i okej smo. Prvi poljubac? Prvi poljubac je bio sa 16 godina i to mi je i neki dečko, prvi dečko, ne nešto ozbiljan, ali eto. Uh-huh. E sada, prva veza? Prva veza pa sa 16 godina. Uh-huh. Prvo pijanstvo, to me prvo zanima. Prvo pijanstvo, toga se zapravo ne sećam, videla sam da svima postavljaš to pitanje i baš sam razmišljala o tome. Prvi put sam se napila verovatno sa 18 godina na nekom 18. rođendanu jer sam tada i počela da pijem. Ali to je bilo možda od jedne, dve čaše vina, to je meni tad bilo dovoljno, više nije. Dobro. E sad, posljednja poruka u telefonu. Posljednja poruka u telefonu, jel se ti računaš ili ne? Ne računam se, ne. Čekaj da vidimo. Aha, evo drugarica mi je napisala, to bi nam bilo top iskreno. A neću reći šta. Dobro. E sad, posljednja odluka ili obećanje koje si dala sebi? Sebi? Pa da ću se baš posvetiti šminkanju, jer mi je trebalo dosta vremena da se odlučim na to. Uh-huh. Posljednja psovka? Posljednja psovka. Inače, mrzim da psujem i mrzim kad drugi ljudi psuju, to me jako nervira, tako da izbegavam, ne znam ni kad sam nešto opsovala. Uh-huh. Ljubav na prvi pogled? Da. Poljubac na prvom dejtu? Da. Seks na jednu noć? Ne. Seks na javnom mestu? Dalje. Ili ima toga? Ne. Aplikacije za muvanje? Ne. Slanje golih fotki? Ne. Udaje za momka kog moraš da izdržavaš? Kako? Udaje za momka kog moraš da izdržavaš? Ne, ne, ne. Bele laži u vezi? Ne. Vezom... S njegov strane može, s moje ne. Ja neću. Hoću da ja neću da lažem, on slobodno nek laže. Uh-huh. Veze na daljinu? Ne. Ulazak u reality? Nikako. Cilj opravdava sredstvo? Ne, nikada. Milo za drago? Ne. Vratimo se par godina unazad. Reci mi, velika matura. Kako si izgledala? Velika matura, nije mi se desila jer je bila korona i baš mi je žao zbog toga, ali definitivno moram da organizujem ono 5 godina mature. Ja ću biti glavna za organizovanje, tako da eto. Ne sumnjam, ne sumnjam.
Koju kaznu najviše pamtiš iz tog perioda srednje škole? Kaznu? Pa mene moji nisu kažnjavali, ali iskreno da vam kažem, nisam nikad ni bila nešto problematična, tako da ne pamtim ni jednu kaznu. Uh-huh. E sad, kada si posljednji put plakala? Posljednji put plakala? Jo, inače često plačem, ali sad sigurno možda prošli vikend. Zašto? Jel moram da kažem? Pa moraš. Pa neću. Koliko puta ti je srce bilo slomljeno? Pa rekla bih jednom, da sam ja možda i mislila ranije da mi je još jednom, ali nije, zapravo samo jednom. Uh-huh. Jel to ono što se kaže jedno, ali vredno? Pa ne znam da li je vredno, vidjet ćemo. Uh-huh. Naći će se neko vredniji. Zbog čega se najviše kaješ? Zbog čega se najviše kajem? Ni zbog čega, iskreno, jer mislim da je sve moralo da se desi da bi se nešto drugo desilo, tako da ni zbog čega. Najveća greška u životu? Nema. Uh-huh. Stvar koja te najviše nervira u posljednje vrijeme? Posljednje vrijeme me najviše nervira, pa kod mene me nervira što ne mogu da ustanem ranije i to nikako da se nateram, ali to je to i što sam lenja, ali to me nervira cijel život. Uh-huh. Reci mi, od svojih kolega sa TikToka i Instagrama, znači tih influencera, s kim nisi dobra? S kim nisam dobra? Pa ja sam zapravo sa svima okej, okay. Ni sa kim se nisam posvađala. Tako da mogu da kažem da sam sa svima dobra. A s tobom? Da li su s tobom okej? Okay? A da li su sa mnom okej, okay, to ne znam. Možda u svojim glavama nisu, ali eto, da znaju da mogu da budu. Uh-huh. Reci mi, šta je to bilo sa Vanjom? Dosta se pričalo o nekoj vašoj svađi, da niste dobre, to je da se nešto se posvađalo. Da, videla sam da svi to istražuju. Pa mi smo zapravo super, ne viđamo se toliko kao što je i ona rekla, jer prosto su nam se putevi malo razišli, mogu da kažem. Ali da, odlične smo naravno. Reci mi, koliko ti je fora 10 jali promijenila život? Dosta, jer me nekako vratila u onaj period kad se snimalo za YouTube i kad su svi klinci podivljali za YouTube-om, tako isto se desilo i sada sa TikTokom. A i generalno nisu to samo mlađi, već i stariji, nekako sad me svi prepoznaju. Mislim, nije da nije bilo ranije tako, ali sad već i mene. Navijem da se trend oživi, bukvalno želim ponovo da... Da, isto, ali baš dugo traje. Moramo da priznamo da je ovo jedan trend koji najduže traje. Da, slažem se. Biksi, kusno je čas. Jedva sam čekao da čujem, da vidimo kome daješ seks, kome brak, kome korpu. Može? Ajde da vidimo. Da vidimo tvoj odabir, frajera. Jesi spremna? Spremna. Znači, budi kao i uvek, bez lake na jeziku. Može? Bez lake na jeziku, može. Izvoli. Vojaž, on mi je za brak. Uroš Račić, on korpa, logično, kao i sve devojke što su mu dali korpu. Jupože, baš sam zla. Moca, aha, Momčilo Vanjin, poše korpa. Baka Prase, korpa. Veljko Ražnatović, on mi je, na primjer, baš dobar frajer. Ali dobro, gledamo kao da nije oženjen ili... Ne, svakako... Jo, čekaj, sad sam se zbunila. Kad sam bila mala, on mi je baš bio top, ali ajde, sad trenutno korpa. Simi, korpa. Vlahović, brak. Duško Tošić, mislim da je malo prestar za mene, tako da korpa. Sergij Pajić, korp. On mi je dobar za snimanje za TikTok. To je to. Reci mi, neostvarena želja. Neostvarena želja mi je da glumim u nekom filmu ili seriji. Najveći blam? Najveći blam? Ja imam jedan ogroman blam, ali to stvarno ne smijem nikome da pričam, tako da neki od manjih blamova, to sve možete da vidite na mom TikToku. Dobro. Pesma koja trenutno opisuje tvoj život? Ne postoji. Ne postoji? Pa mislim, sigurno postoji, ali nemam. Ja se tako vežem za jednu pesmu, nevezano šta se dešava u mom životu. Skriveni talenac? Skriveni talenat, i dalje je skriven, još ga nisam otkrila. Iskreno, dobro. Koju osobinu bi voljela da promeniš kod sebe? Da promenim? Pa već sam rekla, lenjost. Uh-huh. E sad, idemo jedno brzo pitanje. Pevači, sportisti ili glumci? Pevači, sportisti ili glumci? Sportisti. Dobro. Koji ti je bolji frajer, Luka Jović ili Nemanja Gudelj? Luka Jović. Nijedan mi nije nešto specijalno, ali nek bude Luka. Uh-huh. Dobro. Opiši mi idealan dejt. Idealan dejt? Idealan dejt, znači obavezno je da dečko dođe po mene i vrati me. To je pod broj jedan. Ako neće da dođe i da me vrati, to znači da mu se ne sviđam ni trunku. Znači, ni toliko da se potrpi, a ja živim malo dalje pa im je malo teže. Tako da prvo da dođe po mene, onda možda da odemo
u neki restoran, malo časkamo mamo tamo i onda možemo da se prošetamo malo i vratimo kući. I to je to. I poljubimo se za kraj. Lepo. Reci mi, u kakvom si odnosu sa Simijem danas? Pa ne čujem se, nemamo kontakt. Je li istina da te blokirao? Je li istina da me blokirao? Da, jeste, iznenadila sam se. Zapravo kad sam snimala jednu emisiju, baš sam tad otkrila, nisam primetila. A znaš razlog? Jesi bar to saznala? Razlog nisam nikada saznala, čoveče. Verovatno ne zna ni on. Okej. Okay. Reci mi, da nisi influencerka, čime bi se bavila? Pa, posvetila bih se glumi. Znači, to je sigurno, to je ono baš želja velika. Pa da, ranije sam zapravo išla u pozorište i glumila, međutim, odustala sam od toga kako je i srednja škola i sve to, i onda sam odustala. Da li te neko nekad ocenjivao? Ucenjivao nije. Nije smeo. Nije smeo, da, vidjet ću. Da. Planovi za penziju? Planovi za penziju? Pa ti si baš daleko otišao. Planovi za penziju su mi da uzmem neku jahtu i da blem na jahti do kraja života. Ko mi je vruće neka kupi jahtu. Tako je. Da. Mogu da se pridružim DJ. Da. Biksi, to je to. Bila si više nego iskrena, onako pravo u metu. Naravno, kao što sam ti rekla. Da, kao što ti umeš. Hvala ti puno na izdanom vremenu, hvala ti puno što si bila iskrena. Hvala tebi na pozivu, bilo mi je jako zanimljivo i ja ga čekam opet da se družimo, ali sa nekim novim pitanjima. Nova tura. Tako je, nova tura, nova avantura. Tako je. Ljudi, hvala puno što ste bili s nama i ovaj put. Vidimo se sljedeći četvrtak. Ćao! Ćao!